Sedam veličanstvenih poslednjih nekoliko godina svoju ljubav prema trčanju koristi za više dobro. To nije samo nešto što se tiče samo njih, to je nešto čime su namerili da pokušaju da promene sve. Svake godine trče kako bi podigli svest ljudi da pruže pomoć kako znaju i mogu za one kojima je ta pomoć potrebna. Kilometar za osmeh, grupa trči za Sofiju Pranić od jutros. Kiša im čak odgovara, hladi ih tokom 70 kilometara koje će pretrčati kroz Subotičku opštinu. Sve kako bi za Sofiju prikupili novac da mala Subotičanka ode put Amerike i tamo operiše promene na mozgu koje izazivaju višebrojne epileptične napade. Njihov osmeh je pokretački, energija neiscrpna i štafeta koja je pošla sa Palića trebala je da okupi veći broj ljudi. Ni to nije sprečilo ekipu trkača da pomere svoje granice. Mi smo grupa rekreativaca koja je htela svoje trčanje da iskoristi na najbolji mogući način i tu se rodila ideja da osim što ćemo biti u formi, osjećati se dobro i trčati jer uživamo u tome da ujedno i nekome pomognemo. Danas je Sofijin dan, danas ćemo trčati za nju i nadamo se da, iako je vreme ovako kako jeste, da ćemo bez problema da istrčimo. Zapravo, ja mislim da će ovi kilometri i ovo vreme da nam baš idu u prilog jer trčati po suncu je mnogo, mnogo teže. Sećamo se kako smo krenuli prvo za Leonu, posle za Andreju i veliki je odziv građana. Mi smo sada prvenstveno zvali da nam se priključe ljudi koji su u Subotici u okolini jer i štafeta prati tu trasu. I osjećamo da ljudi žele da pomognu i mnogo nam je drago zbog toga. Svi nekako verujemo u ideju da ako se udružimo da možemo da pomognemo i da stvarno nekome možemo da promenimo i kvalitet života i nadamo se da ćemo Sofiji stvarno doprineti da ode u Sjedinjene, da u Ameriku, da ode na terapiju koja je potrebna. Oktobar i još jedna trka. Tako je, za Lea Milić. Planiram u oktobru i tu trku. O njoj će biti naravno reči kasnije, tu će biti nešto duža trasa. Opet planiramo do Novog Sada i nazad, nekih 300 kilometara, a vidit ćemo kako će vreme da nas posluži. Ideja kao ideja, ne znam, sigurno ste upoznati, nastala je pre 3 godine. Naš kolega Dragan nas je pozvao i okupio ovu ekipu. Isključivo je humanitarnog karaktera. Gledamo da održimo jednu trku godišnje. Ove godine smo se odlučili da to bude dve uz pomoć grada i organizacije Sportskog saveza. Iskreno se nadam da će i odziv biti adekvatan. Mi smo eto spremni. A ideja kao takva u gradu. Mislim da trenutno grad možda još ne prepoznaje dovoljno celu priču, ali mi smo uporni, nadam se da ćemo kroz godinu ili dve ili možda baš danas staviti jasno do znanja svima šta je i naš cilj i kakva nam je podrška potrebna. Podrška zapravo nije potrebna nama, mi je dajemo Sofiji, Sofiji je potrebna podrška, sledeći put će to biti neko drugo dete, nečije dete i to nas tera da radimo ovo što radimo. Kada se trči kilometar za osmeh, šta je u glavi? Pa, šta je u glavi? U glavi je da prvo ne bude tako povreda, je tako? Vreme i ne gledamo, kao što vidite, ni danas nismo birali dan. I u glavi nam je da postignemo neki cilj. Taj naš cilj, uglavnom, je izuzetno visok. A gledamo da skupimo što više sredstava za to dete. To nije tako jednostavno, zato nam je potrebna podrška i vas, medija, tako da ispratite svaki naš korak i u glavi da završimo bezbedno u nekom planiranom roku i, kao što sam rekao, da pomognemo nekom. Katarina Pranić-Vujković, Sofijina mama, grčevito stiska ruke. Briga o Sofiji je preuzela svaki njihov svesni sekund života, ali tako to ide. Nema opuštanja dok su Sofijin život i napredak ugroženi. Pa Sofija je sad već svesnija malo, zato što skidali smo se s lekova, ali smo dobili druge lekove, tako da, hvala Bogu, ima malo napretka kod nje. Počeli smo malo da sedimo. Znači, što je dobro, što je i doktorica iz Novog Sada rekla da je za nju to velik napredak. Tako da, nadam se da će još biti. Tako da, samo ti napadi da se spreče i... Kaži mi, šta za tebe kao kao majku, a potom i porodicu, znači ovakva jedna
akcija u nizu. Ovo ne mogu ni da prebrojim koliko je ovakvih akcija. Pa, iskreno, ne mogu ni da opišem šta znači, zato što je teško reći. Ne može čovek da bude svesan koliko ljudi mogu da pomognu sa ovakvim akcijama, jer da njih nema, ne znam kako bi izgurali.